bez da iko pogleda film, bez da iko kaže pa možda su i ti Srbi stradili. Mi se stidimo Prvog svetskog rata, mi se stidimo i drugoga, stidimo se svojih mrtvih, a ne treba da ih se stidimo, oni su naši pa su naši, mi samo treba da imamo tamo počast. Jedno nepriznavanje jednom narodu da i on može biti što. Dara je zaista napravila maksimum koji je mogla. Ona je prikazana u kinu, ona je doprla do ljudi. Thompsona stvarno ne bi komentarisao jer to je neki primitivni folklor. Zatvorite oči i pomislite da se sve srušilo, da vam je neko umro, da je kraj sveta. Kad smo mislili svet završilo, kažem, dešava se mart na Kosovu. I opet iste kolone. Kad se setimo onih dečaka na kojoj se puca pat kamen, tu plače. Od jedne deče igre se otišao u neko stvaralaštvo. Država Srbija mora da učini sve da sačuva Kosovo, po cenu svega. Dobrodošli u emisiju Rubikon. Mesto koje će sadržati sve ono što je važno da razumemo opšte društvene tokove i prostor u kome će biti sve one neophodne vrednosti, potrebne da preživimo burne vremena i budemo na pravoj obali reke istorije. Zapratite naš podcast, vama to nije puno, a nama će svaki pratilac dodatno pomoći za dalji rad. Dobar dan, dragi gledalci, velika nam je čast da ugostimo gospođu Natašu Drakulić. Naša motivacija da je ugostimo je zapravo sve ono što je ona proizvela kao kulturni radnik. Sve one stvari koje mi gledamo nismo ni svesni da je ona uradila. I ona nam je ukazala veliku čast time što je prva dama u našem podcastu. Hvala vam što ste došli, Nataša. Hvala na pozivu. A motivacija da vas pozovemo jeste upravo ono čime se vi bavite, a to je proizvodnjom ideja. Proizvodnjom svega onoga što mi vidimo, odnosno smišljenjem ili da kažemo maštanjem. Međutim, nekad je vaš posao i malo bavite se nekim temama koje nisu tako šarene. Romantične i šarene. Tako je. I to je možda i moje prvo pitanje. To je film koji je zaista bio jako gledan u Srbiji, film Dara iz Jasenovca. I ne mogu da vas kao scenaristu tog filma ne pitam. Ipak smo mi odrasli u zemlji, jedina zemlja u Evropi gde je koncentracioni logor srušen i gde nema muzejski primjerak je Jugoslavija, odnosno današnja Republika Hrvatska. I mislim da smo jedan od retkih naroda koji nije prebrojao svoje žrtve. Tako da je ta naš odnos prema tom periodu vrlo diskutabilan, bar bio u tih nekih 60-70 godina. I sada me zanima, pošto ste pionir u tome da se prikaže taj period istorije, koga ste imali za recipijenta? Ko je bio vaš gledalac kada ste imali to u glavi? Kada ste radili to? Kome ste se obraćali? Pa znam kome sam ga posvetila, znači senama svih mrtvih i delu moje porodice, to me nosilo, a htjela sam da gledaju oni slični meni, mlađi, stari, koji o tome ne znaju ništa, zato što i to je, kao što sam ja saznavala, i za mene svaki proces svakog novog saznanja na temu Jasenovca bio strašno bolan. Priče sa žrtvama, pogotovo ono ljudima koji su u udruženju preživjeli logoraša, koji su mi mnogo pomogli, koji su me inspirisali. I sve novo što saznajete, pa onda ulazite u neku literaturu, to nisu priče koje možete da pročitate, pa da sad, zaklopite knjigu i da ste zaboravili. Vi tu priču, tu scenu nosite u sebi danima, mesecima, ona nas proganja. Tako da sam nekako htjela da ga posvetim svim onima koji ne znaju ništa, jer mi smo stvarno narod koji je pljunuo na svoju istoriju. Mi se stidimo i Prvog svjetskog rata, mi se stidimo i drugoga. Stidimo se svojih mrtvih, a ne treba da ih se stidimo. Oni su naši pa su naši, mi samo treba da imamo tamo počast. Tako da, negde nekoj mlađoj generaciji, zato što stariji je ono što bi se reklo kada završavate neku svoju životnu i stvaralačku karijeru, onda negde čovjek prestane i da uči, mada ja mislim da čovjek treba da se uči dok je živi, jer je to ono što ga održava životom, ali za te mlade koji će danas sutra biti stubovi ove zemlje, oni moraju to da znaju. Tako da, eto, to negde kompleksno vam je pitanje, ne znam da li sam uspjela da odgovorim. Jeste, definitivno. Ja sam radio u školi i moram da vam kažem da sam bio šokiran deca. Ja smatram to decam od 15 godina pa do nekih 20-ak. Nisam imali pojma šta je Jasenovac. Bukvalno smo dipomi do tog filma. Nekako je film najpitkiji alat da se jeste, nešto... Jeste, to jeste. Tako. Postoji čudesna literatura, mislim čudesna, ono kao knjige za koje mi ne znamo, do koje danas nisu lako i dostupne. Moram stvarno da nije bilo te briljantne saradnje, neka dela nikad ne bi uspela da pronađem. Srećom dobrom poznajem arhive i kretala sam se još kroz ranije poslove, tako da imam ono... I meni je sad neka želja slede kao neki sledeći korak da svu tu literaturu od Miliše i sve ono što sam ja koristila, da probamo da napravimo jedno zajedničko i novo izdanje toga, da to prosto bude dostupno, pošto ja kažem, ako danas sutra bilo koji čovek prođe i to pročita, to je već nešto smo uradili sa tim, prosto treba to sabrati sve na jedno mesto. Definitivno, da, mislim, pogotovo što film često ume da bude dobra uvodnica za da se pročita neka knjiga ili da se nešto, jer te slike koje nama film stvori, međutim slike u filmu iz Dara iz Jasenovca nisu nimalo prijatne.
kako je moguće da tako neprijatne stvari, u stvari to sam htio da vas pitam, literatura, da li je ima, koliko se ona podudara? Ja sam nešto radio Jasenovcu za jedan film dokumentarni, ni blizu kompleksno kao što ste vi radili. Dosta literatura se tu ne podudara. Dosta literatura, jedni će reći 400.000 i to je istraživanje sve. Drugi će reći, mislim sad je ružno što licitiramo, samo citiramo literaturu da se radi. Koje je vaše iskustvo? Vi ste sigurno dublje to istraživali. Pa jesam, ali kažem, imala sam sreću da, da dođem do dobrih knjiga od Miletića, Nikole Nikolića, Bergera i da te neke scene, recimo ona scena streljanja kada izlazi sa, ono, zapisana je kao takva Ljubomilo sa tim automatom, tako da teli smo negde bar njihova ta sećanja da povežemo naravno sa životnom pričom Jelene Buhače, Dojičić, po kojoj je Dara i nastala negde. Tako da literatura postoji, ali nažalost nalazite je u antikvarnicama, u arhivima i ono slično. Zato kažem, zato vas pitam. Treba napraviti neki reprint, jer tu ima dosta knjiga, nešto je izlazilo 60. godina, nešto 70. To su vam mala izdanja, recimo Svjetlo u Sarajevu i neke te knjige. Ne možete više da pronaći. Stidljivo veoma, tako da mislim da one stvarno zaslužuju i ja ću pokušati da to nekako ostvorim kao projekat, da napravimo sve što može da postoji kao neka ono zajedno, edicija o tome. Jedna, mislim, zamolit ću opet za pomoć ljudi koji su mi pomagali tokom istraživačkog rada, jer oni su, ja prosto nisam neko koji u izdavačkom svetu i nisam pisac te vrste, tako mi, iako su me nagovorili da uradim knjigu Dara iz Jasenovca, ali to je u stvari prekucani scenarij. Drago mi da su vas nagovorili. Pa jeste, ja sam samo to htjela zato što prihod ide u druženju logoraša, eto da to ostane, ali nisam, jer to da sam pisala kao roman, verujte, ne bi pisala bi ga 100 godina, ne bi ga nikad završila, mislim. Dobro, dakle ima rokovi kada stiskate, sve je lakše, sve je lakše. Nije, nego tu ima to što brišete, što isto, to je bio kompleksan rad na tom scenariju, nije vam, to je... Pitali su me neki prijatelji kod kojih sam završavala scenarij onako u jednoj dubokoj osami, jer to je bilo ono pisanje, brisanje, ovako onako kaže, i znali su, ja uvek tako dođem s vremena na vreme, volim da radim kod njih, nekako ima jedna terasa, mene to inspiriše i to je ono, kompjuter se otvori, spreme se papiri. Sad ja sam završila nekako, ono, rekla samo i sebi, ovo sad moraš da zaključaš, da to sad ide dalje, ne može. I ona kaže, šta si pisala, navikli su da te neke ono kao druge stvari. Ja kažem, Daru iz Jasenovca, kaže, mi smo te gledali, kaže, kako pišeš i plačeš, a ti to ne vidiš, kao jednostavno, i to je to, jer jednostavno, to je za mene bio neki katarzičan proces u svakom mogućem smislu, kao što je to snimanje bilo, kao što je kad sam zamolila Gagu da me pusti da poginem pod imenom svoje prabake, što je mene mnogo značilo. Da kažem, njen život nije bio uzalud, eto, ovako, njeno četvoro dece nas danas ima oko 100 potomaka, ono, unuka, praunuka, ovako, onako, i kao to su... Nekako kad se sve to završilo, čini mi se da moj život ono kao dobio je neki mir, da sad mogu da radim, da nekako negde si se odužio, ajde sad da radimo nešto dalje. Da. I ne može to svako, meni je to jasno, trebalo izdržati i emotivno, životno, ali ja imam nažalost teškog životnog iskustva iza sebe kroz taj rat u Krajini, kroz Oluju, ali sam imala i podršku on ljudi oko sebe, pogotovo porodice, jer ono moja majka znala, kaže, ubićete neko, rekao, mama, nema to, nije to glavom kroz zid, to je jednostavno nešto, kad vas obuzme neka viša sila i tu nema nazad, ne znam kako dobiste. Ne razumijem vas, morate se saživjeti s tim likom, da. Pogotovo što ste vi i kroz neko kolektivno iskustvo vezani, u mjestu gdje ste odrasli, su vrlo žive uspomene na to, vaša porodica vjerojatno negovala, tako da je vama to bilo kao da ste proživjeli sami tako nešto. Od prilike, tako. Kada se film emitovao, kažem, ja eto mogu da vam kažem kao neko koji je bio u kontaktu s dosta deca u tom trenutku, da je to zaista postiglo efekat, da su se otvorile okice, da ta Jasenovac nije neko mesto u Slavoniji, već da je to jedan sistem logora. To je jako važno, to nije jedan logor, to je sistem logora koji se pruža od Cetinja, od prugama od Cetinja, Dalmacije, Zemuna, to je čitav sistem. I to je jako važno da razumemo. To sam samo htio da naglasim čisto, jer mi to previše lokalizujemo. Nije tako. Ne, pogotovo. To je sistem logora. Od Mlake pa nadalje. Nakon emitovanja, kako je rekla vaša majka, ubićete sine. Dakle, jeste. Kako je moguće da jedan narod koji kaže Austro-Ugarskoj, ma daj, koji kaže Turskoj, nema šanse, dođemo da budemo toliko strašljivi? Ne znam. Šta se to desilo s nama? Ne znam, zato što kažem, ja sam stvarno naklonjena istoriji i bavila sam se, meni isto veliki izazov bio Prvi svjetski rat. Ja sam zaljubljena u snagu te vojske koja je izvela nemogući poduhvat. Ono tako, meni su, sećam se prvi put kad sam otišla na krv, ja ju uvek pamtim, ono, to naravno to radi se u ekskurziji, vi dolazite ono bunovni rano jutro. Da, i kao sad da gledamo neku srpsku kuću, ja u tom trenutku imam te godine, znači te ono kao tinejdžerski, treći sam razred gimnazije, ne znam ništa.
Znači, ne znam, ja o tome ne znam ništa. I onda gledam, kao isto otprilike moji prijatelji, ja smo tako reagovali, ono kao, znaš, pa jedna slika, pa jedna suza, pa druga, pa taj divni čovjek koji ume da ti ispriča tu priču i ti počneš da se interesuješ za takve stvari. Tako da ja ne znam šta nam se desilo. Mi smo imali ljude koji su ono, u tom Prvom svjetskom ratu slali su, radila sam, ponosna sam na jedan serijal Đaci u Velikom ratu. Znači, znaš da gubiš državu, znaš, ali još uvek razmišljaš, ako ne bude neke budućnosti, ti moraš da imaš neko ko će da je vodi. Pa se šalju Đaci na školovanje, što u Francusku, što u Švajcarsku, da bi se danas sutra vratili kao doktori, naučnici, ljudi koji će razvijati zemlju. Znači, od nečega što je imalo potpunu čistu strategiju kako držiš i termin državnosti, ja ne znam kako smo stigli do ovde. Ja mislim da je za to ipak najviše krivo komunističko vreme, tu nemam zbora i gledam to nekako i kroz svoj kraj. Šta je bila ta lika nekada, naravno njega najbolje poznajem, pa mislim da se ne podcenjujem nikoga, ali iz toga mogu da govorim, ono koliko je to ljudi živelo, jeste bio siromašan, ali vi ste u svakom selu imali crkvu, crkva je bila stub okupljanja, prvi manastiri su bili škole i, i kako smo došli dotle, ono kao sistematske i planske kolonizacije 45. Znači jednostavno način, svi generali koji su ovaj partizanski pokret je tamo bio i dosta aktivan, ali čak su i njih kaznili ono kao sa golim otokom i sve ostalo, mislim prosto, ali je to znači bio neki sistem da jednu snagu jednog naroda u nekom lokalitetu razbiješ na jedan potpuno način, tako i onda samo stvari su se ubrzavale, a mi nismo uspeli kao svet da se ostvarimo i došli smo do toga da smo strašni i da ono nismo. Konkretno ja sam uvek razmišljala o tome, baka moja je uvek bila u strahu od povratka te šahovnice, ona je odrasla u Drugom svetskom ratu i ja mislim da svoju decu negde namerno ili je možda bila ustrašena nekim drugim stvarima o kojima sa mnom nikad nije govorila, znači njenim ono kao mladošću, odrastanjem, tim zadrugama, partizanskim, ovim, sve što je ona prošla, o tome nažalost ne znam mnogo. Ali ona nikad svoju decu nije učila religiji, to jeste naša grečka, to tiče, mnogo kasnije se pokazalo ono, samo ono, čuti, ne talasaj, ono, bratstvo, jedinstvo, život ide dalje, šta je bilo, bilo je, i onda dođemo do toga da ne znamo njom, da ne znamo šta je bio Jasenovac, šta je Jadovno, šta ne, da ne znamo ništa o hercegovačkim jamama. Ne znamo ništa ti, da. O logorima, Prvom svetskom ratu, to, tome tek, tako, deci, da. Deci koja su u doboju, koja u doboju umiru od gladi, žeđi, a pritom su pored reke. Jezivo. Kad smo pričali o strahu, taj film Dara iz Jasenovca je naravno kao i većina filmova koji govore o bilo čemu afirmativno o Srbima, taj ne govori afirmativno, prosto govori da su Srbi između ostalog bili žrtve. Kao što mislim da su svi narodi na neki način žrtve u ratu. Ja ne mislim da je rat prema ikome... Nima rat. Nekom jeste brat, kao što kaže poslovica. Ali to su pojedinci, da retko narodi. Znači, imamo izraz profitera. Ali su brže bolje svi živi ustali da to odmah osude, da se to, da se to... Koliko taj film... A vi ste pisali svaku reč. Da. A taj film generalizuje, on loše govori o Hrvatima. Ne, naprotiv, on baš ne loše, čak mislim, stavili smo i scenu, on govori loše Ustašama i treba da govori, žao mi što... To je pokret, poseban pokret. Da, i žao mi što ne govori još loše, odnosno što nismo mogli vizualno da ideš do kraja u prikazivanje te vrste nasilja, ali onda to ne bi moglo da se gleda. Neko ne, zaista, ja sam da, zatvorili bi oči i jednostavno to ne bi moglo da se gleda, tako da, inače, ono, bilo je Hrvata koji su i pomagali, ali nemojmo se praviti, ono, kao, ono, zatvarati oči pred nekom činjenicom, te Ustaše, to su monstrumi bili i govori loše o njima, ja tu stojim iza svake reči, mislim tako. Da, ali će odmah svi živi da skoče da brane, da tako nešto, bez da iko pogleda film, bez da iko kaže pa možda su i ti Srbi stradali. To što je bila ta anketa Radio Televizije Republike Srpske u Zagrebu, mislim, sad neko ispravi u komentarima, kada spitali su u Zagrebu, ja mislim, ljudi na ulici, ad hoc, šta znate o Jasenovcu? Mislim da sam to i videla, da. To je nešto što mi ne smemo da dozvolimo u Beogradu. Ma gde se tako? Tako da hvala vam zaista na tome i ja sam, kažem, uslovno rečeno hajka, negodovanje tog filma, je samo jedno nepriznavanje jednom narodu da i on može biti žrtva. Dobro, mislim, hajke i halabuke su bile i sa jedne i sa druge strane, bile su i ovde među domaćim narodom, ali što me to nije zabolilo, jer idete čista srce i kad idete tako, tu nema ono kao šta. Ali moram da priznam da mi iznadila količina hajke koja je došla iz Hrvatske, iz inostranstva. To je bilo jednostavno do te mere da ono da se pitate, imaju li ti ljudi neki život, samo sede na nekom internetu i pišu ono kao svoje mišljenja, pretnje meni, komentare, šta će mi sve raditi, da se zabrinete u kom mi svetu živimo, smo upali u neki matriks pogrešan, mislim. Čisto da se razumemo, ti komentari uglavnom dolaze od građana zapadne Evrope, sofisticiranog društva. Da, jeste, da je sve uredno. Ja sam sa filmom Republika Srpska, borba za slobodu, film koji
apsolutno jednu ružnu reč ne kaže ni o Hrvatima ni o Bošnjacima kao narod, ali o politikama iskreno sve najgore. U Austriji je, to inače oni imaju, organizuju se preko mreža, onda šalju pretnje, bioskopima sve, i onda je savjet za neku filmsku korektnost, tako nešto, sad opet kažem nije ni važno, Austrijanci ga čine, gledali su film da uopšte može da se pusti, da ne bude, kaže jedina grupacija koju bi ovaj film smetao su austro-ugarski monarhisti, mi smo njih baš napljuvali. Dobro, bar, s pravom. Da, kaže, ali ne znam kao što Bošnjacima ovo smeta. Poenta, ni ne gledaju. Da, ne, samo je važno. Samo da... je važno da se to, da se to osudi, čim je to afirmativno za Srbe, loše za Bošnjake. I nažalost, ja ne mislim da je sve što je afirmativno za Bošnjake loše za Srbe ili za Hrvate. Prosto mislim da je to vrlo loš mindset, ova stara srpska reč. Mindset, da, da. Jeste. Dakle. Kada smo o paralelama prosto tu, evo ja na primjer dolazim iz centralne Srbije, nemam iskustvo. Znam dosta ljudi koji su došli nakon 95. kao oni su otprilike mojih godina stari i mlađi, oni se jako dobro sećaju tog momenta kad su putovali, sećaju se čitavog tog procesa i za njih je to urezano do danas, iako je od toga prošlo. 28 godina. Da, 28 godina. Da, i kad znam, skoro su nešto komentarisali, pa smo se možda malo više opustili, onda druga rekao je, nemoj, ona je dete s traktora, kao pažljivije, stvarno ona to osjeća kao da juče bilo. E sad, ta situacija je mene nekako postakla. Kako vi koji ste to doživjeli, a generacijski smo tu, možete nama koji nemamo apsolutno svest kako to možda izgleda, da približite to? Mogu se ono kao pisati sa nekoliko rečenica, zatvorite oči i pomislite da se sve srušilo, da vam je neko umro, da je kraj sveta, da dolazi evo, ono kao što ste videli poslednje vreme, šta imamo s vremenskim nepogodom, znači potpuna bespomoćnost. Zatvorite oči i pomislite da više ono, da nikad nećete izaći iz ove prostorije, da je gotovo, da jednostavno više nema nade. I posle tako nečega kad se desi sunovrat i kraj, sve posle što može da vam se desi u životu je samo da ustanete, da idete dalje. Ne. Ako sam uspela kao pisat da vam dočaram, ako ono, jednostavno, te slike su, to su strašne traume i ja nekako se pitam i čudim iskreno, ono, mislim da je kod mene u životu pobedila mladost i kod svih mojih generacija, jer ono kad ste mlađi ljudi, vidite dalje, idete u školu, idete prosto, mladost vuče. Ali ja sam sad u godinama, recimo, mojih roditelja koji su imali, znači, završene škole, uredne poslove, stečenu imovinu, lep život, pun putovanja, pun prijatelja. I odjednom, sad kad mi neko rekao, sad ti više, znači sad ideš negde, ideš bez ičega ili nosiš kofer, sve jedno ti je, nećeš više nikad videti ljude koje voliš, otići će završiti u nekoj Australiji, čak imamo neki na Islandu. Nosit ćeš bol za tim do kraja života i pitanje šta je sledeće, mislim šta može da ti se desi. Tako da, mislim da je najgore ipak bilo tim starijim ljudima koji su čitav život, što ja kažem, meni je uvek žao što su moji baba i dede s majčine strane sahranjeni u Pazovi i vrlo su brzo umrli. I onda samo pomislim na tu sahranu, sve je ravno, čitav život je taj moj deda po Plitvičkim šumama hodao, čuvao krave, sekao šumu. To je taj neki, niko nije mogao da mu da mu je tad neko rekao, slušaj, završit ćeš u nekoj ravnici, ono kao nećete ništa imati smisla. Tako da teško je objasniti, ali mi smo ono, prošli smo, ostali smo normalni, ali opet kažem, prednost nas mlađih je bila neminovna jer smo uspeli da prosto moraš da ideš dalje, nemaš nekih uslova, zato mi je uvek nekako žao i svake godine ja idem naravno na ta obeležavanja i uvek mi je žao kad čujem da je neko umro, mislim prosto ljudi umiru 28 godina. Nema ti problema kad ulazite u Hrvatsku? Pa sad poslednje vreme išli smo, nešto sam snimala, radim jedan serijal koji se zove Kultura Srba u Hrvatskoj, konkretno epizode lika Kordumbanija i to mora da se prijavi policiji. Oni su bili korektni, to je sad tako da, ali nisam baš što bi se reklo, nisam optimista i ne treba da sebi pravim problem da izazivam incident. Ja sam to odbolovala posle Oluje, mi je moja baka se vratila, meni je ostala kuća tamo, ali ja više nemam nikakvu tu vezu, imam samo grobove, tako da, meni je prvi put kad sam otišla, moj tata je umro mnogo ranije, kad sam otišla posle njene sahrane, meni više to nije bilo to i shvatila sam zašto, nema ko da te sačeka, nema koga ja da zovem, da kažem, stavi krompir, kuća bez ljudi vam ne znači ništa, onda sam se samo vrtmala po onom dvorištu, tražim je, nema i više prestane da vam bude bitno, to je kraj onoga. Pogotovo mi je sad ovo snimanje bilo strašno dragoceno, mislim da sam se na neki način oprostila i shvatila koliko nas više tamo nema, koliko nestajemo, a opet s druge strane mi je strašno, jer snimili smo na Bani recimo manastir Komgovinu koja je iz 17. veka, manastir Gomir je koji je bio kruna, manastir Meda koji danas stoji, koji nema ni jednog čoveka.
što sve to nasleđe, ono, kao niko se više time neće baviti, ono, kao dok još, ono, pravoslavna crkva ima ikakvu snagu, ali treba, ono, i dovesti sveštenika u te krajeve, ono, kao koji, ono, kao da, i moliti Boga da ima i parohiju, mislim, tako. Da, mladog čoveka s porodicom staviti negdje, trebamo i parohiju. Poznajem sveštenika koji je jedini, ono, Srbin, sa svi sad deca i to se naravno zna i sad treba, neću imena do tih grada, nema nekih problema, deca treba da mu kreću u školu. I ono kao sa sve, ali onda ali on je optimist i kaže me, ma nemoj ništa da se brineš, kaže, meni su pljuvali mantiju kad sam, kaže, prvi put došao, tako da... Ovo je napredak. Da, ovo je, kaže, progres, tako da se sad prođe i da, se, da ti nekog kaže dobar dan. Ono. Tako da mi je strašno to, ali mi nestajemo sa tih područja i prosto ono samo nekako treba sačuvati tu istoriju, stvarno mi je drago zbog ovog serijala, ali kažem, ja sam naučila mnogo, jer ajde lik upoznajem, ali Kordun i Banija su čudesni krajevi, šta je ta Banija bila, pa pod Napoleonom, ko Vuk Karadžić je smrt majke Jugovića naučio na Baniji, mislim, tamo je zapisao, jer se, ono, kako su Srbi dolazili s Kosova, tako, jer uvek znate po onim kapama našim i resama, što si dalje, to si dalje od Kosova, što su duže rese, ali su čuvali to nasleđe, nisu imali ništa drugo, ono, kao kroz te seobe, tako da i sad ta Banija koja je još dodatno od nečeg savršenog uništena, nažalost, i zemljotresom, i to je kraj, mislim, tako da ono sve što je danas živo će pomreti, mladi odlaze, nema perspektive. Odlaze ih mladi Hrvati i Srbi, nije to uopšte. Sad, to je, tako da, ono, sad sve to neki entuzijazam da pokušaš nešto da sačuvaš, makar ono što bi se reklo da neko negde tamo u toj Australiji vidi svoj grad, ono kako izgleda danas i ono da čuje neku priču. Ono, kao... To su neprocenjive stvari. Ja jesu, znam da jesu. Stvarno neprocenjive stvari, nisu pompezne, neće biti na dodjelama Oscara, za nas neprocenjive. Jesu, to znam. Jer filmska umetnost je mnogo primjenjivija nego prosto nego knjiga, to je živimo u takvom vremenu. Moj utisak ima za te krajeve specifično je to da su uglavnom izbjegavali investiranje gde su Srbi. Ima i to, pa naravno. Da, mislim sad koliko to dokazivo, nedokazivo, ne znam, ali je, da. Ali onda se ispostavilo da i Hrvati ljudi otići iz kraja koji nije infrastrukturno rešen. Prosto će otići ljudi za bolji život. Da, pa naravno. To tako da vi kad praznite kraj od Srba, praznite ga i od Hrvata. Nije to sad nešto... Moj je utisak kad sam radio u Bosni i Hercegovini i čak smo i jedan deo, bili smo u Kninu isto, mnogo malo ljudi iz centralne Srbije. Ima čak iz Vojvodine, ali iz Vojvodine i znaju, zašto dobar deo je kolonizacija, pa onda, ali iz centralne Srbije, to da nabroje tri grada u Hercegovini, nema šanse. Tri grada u Republici Srpskoj čak, Banja Luka, Istaće, možda Prijedor, i Bijeljina zbog televizije. Bijeljina, da, definitivno, da, tu blizu granice. I televizija, ono, da, je tako. Televizija, to je da. To. A dok, na primjer, da pitate bilo kog iz Hercegovine, nabrojat će vam 10 gradova, samo recite jugoistok Srbije, ovo, i tekako je, više su vezani za Srbiju. I zato sam vas pitao, da li kultura, kao film, kao knjiga, video književnih večeri, bilo čega, samo da je interaktivno, da li neke univerzitetske eskurzije, šta god, može da pomogne nama iz centralne Srbije da više naučimo našoj braći i sestrama zapadniji od nas. Pa mislim da bi mogli, to ste potpuno pravo, jer ja ono, dosta radim i po Srbiji, dosta sam, i meni je, mislim, ja sam, i uvek kažem, ja se uradujem, nikad nisam odbila ni jedan put, sad kažem, sledeće još Pirot nisam videla i tako da, da, to je Pirot, što bi se rekao, sistemski da se organizujem, da odem da vidim. Meni je centralna Srbija isto fascinantna, ali isto tu bolje znate od mene, istorija tog kraja je strašna, i zato što je tu, ono, dešavao se pravi bratoubilački rat, jer meni je po tim nekim zlatiborskim selima, tom okrugu koju ja poznajem, malo Užice, Požege, kad vidite ona mala napuštena sela da imate onu školu, pa imate ono kao spisak stradalih, ono, kad vidite dva brata, nekad jedan je u četnicima, jedan je u partizanima, tako da nekako, ono, pričali su mi ljudi iz tog kraja da se to dešavalo u istoj kući, dva rođena brata, da, da. Kao i podjela i toga, tako da mislim da da se ne zna dovoljno ni sopstvena istorija i nema se afiniteta kao ovoj drugoj, kao strani, ali definitivno sve što se bude uradilo može da pomogne. Pogotovo još ajde, ja mislim da dok Republika Srpska postoji, još ima nade, ono, kao za nešto i da tu, da nju ne smemo nikad da damo, jer ćemo onda ispasti potpune gubitnice, da se tu treba boriti do kraja da nam izdrži. Pošto pričali o kulturnim alatima, sad ne znam koliko je to kulturni alat, ali 21. vek nas je baš razuverio u televiziju kao objektivan. Pa to pričam od na celom globusu, uopšte ne mislim na Srbiju. Prosto ali moramo da priznamo da je kinematografija 90-ih, pa i 2000-ih, i televizije, da su o Srbima isključivo imali jedan stav,
I on je prikazivan u svakom mogućem, da su to neki teroristi, neki zlikovci. Taj film Zemlja krvi i meda. Da, Angelina. Da, da, koji je vrlo jasno zauzeo stranu. Bez ikakve mogućnosti da se da malo prostora, da je neko tu možda, eto, tu žive od uvek, pa je možda hteo... Ne, ne, ne. Da li mi možemo kontra kulturom da ikako promenimo tu svest, da je to zakucano i mi možemo da se obraćamo isključivo nama, Srbima? Pa ima, sve zavisi šta će biti budućnost sveta i kuda će se kretati sva ova globalna dešavanja. To je nepristojna tema, da. Tako da to više ja mislim da mi opet imamo rat, da opet imamo i da koje mogu da predvide i koronu i sve ono što nam se dešavalo. Međutim, ja sam zaista u korone mislila da sad ako ovo ikad prođe, kad ste u onim samoćama, izolacijama, još sam još paralelno morala da radim tu online nastavu, da bukvalno kako ko kihne, ti sediš kući 3 dana i moliš Boga, jer ne znaš, jednostavno optuživanja, ti si mi prenova ime. Učili smo se zajedno, nažalost bilo je mnogo smrtnih slučajeva. Ja sam tad mislila da samo da ovo prođe, da sve bude normalno, da će ljudi biti bolji, da će čovečanstvo biti postati dobro. A bile su te da, kao. Ali nažalost postalo je još gore, tako da kao sve zavisi šta će biti budućnost sveta i šta će biti naše mogućnosti da delujemo, da kažemo nešto, da se nekom obratimo. Ali meni je, meni je uvek ponavljam tu priču, samo i sebi sam dosadna, ali baš namerno kada mogu, ta naručena kritika Dare iz Varietya, koja je kao što bi se reklo stručno, uopšte neću da analiziram, znači plač majke Bože, grdnja, ok, imaš pravo na mišljenje, ali jedna mi je rečenica koja je meni samo pokazala o čemu. Kaže, namerno su zli Srbi stavili selo Mirkovci, i to da bodu oči, jer u Mirkovcima 1991. godine jeste poslovni su kraj Vinkovaca. Postoje sukob gde je poginulo ne znam sad tačno koliko hrvatskih vojnika i to je činjenica. Onda gledam, ako već plaćaš nekoga za kritiku Varietya, pa uzmeš geografsku kartu ili zemlju, kogod ti to, mislim, to su tako, pa imaš, vidiš da imaš Mirkovce kraj Kozarske Dubice, da se desilo nešto 41. da ti se ovo desilo 91. Onako vidim potpuna glupost i onda kažeš, šta ja sad da se nerviram, mislim, idemo dalje, tako da tako da ko su naši konzumente, ali mislim, Dara je zaista napravila maksimum koji je mogla, kao i Sveta Halabuka i Oskar i sve, ali ona je prikazana u kinu, ona je doprla do ljudi. Ja dan danas imam reakcije na taj film. I nekako što bi se reklo, neće još živeti. Mi smo napravili posle još jednu poslednju epizodu serije 90 koja se dešava ranije 91. godine, posvećena Zadarskoj kristalnoj noći, gde dolazi Dara da potraži svog brata zato što se opet zlo sprema i to smo hteli onako da na neki način zatvorimo taj krug tog pakla koji se dešava. To je emitovano. To jeste emitovano kao serija na MTS-u i to je poslednja faktički epizoda filma. Od filma i materijala koji nije ušao u film, izmontirane su 3 epizode, ali opet, ako ništa drugo, ići će to za godišnjice, ljudi će saznavati, na kraju krajeva sad očekuje nas i novi film Djeca Kozare, tako, ili Zlatni reš 42. Lordan Zafranović, tako da to su stvari koje mogu, kao i sad. Znači, svaki pokušaj da napravite bilo šta, pa i običan dokumentarac, neko će u nekoj sali negde gledati. Pričom je jedan sveštenik koji je bio na postdiplomskim studijama u Minnesota, išao te noći u bioskop i kaže, gledaju Amerikance koji plaču. Pojma nisu imali, kao ništa, ali ako je taj Amerikanac otišao kući, ukucao to što kažemo Jasenovac, pa nešto, mi smo nešto uradili za spomen tih žrtava. Ali mislite da uglavnom, moje mišljenje da mi za sada trenutno u ovom, pogotovo u svetu koji se polarizuje i svaki dan sve dublje, mi zaista možemo da se obraćamo samo jedni drugima. Ljudi koji imaju to iskustvo, nažalost vaše, mogu da se obraćaju ljudima iz Niša, iz Kragujevca, iz Beograda. Ne vidim prostor, slažem se s vama, da bi to neko, kao na primjer Aida, što je bila na sva usta najavljivana, to je dobar film, nema govora. Da, naravno. Zaista odličan film, međutim, i opet jednostran. Da, ali nećemo, što se tiče te vrste ljubavi, da to očekujemo, to se čudo neće desiti, mislim, tako, pogotovo ja sam stvarno, imam mnogo prijatelja u Sarajevu, ja Sarajevo doživljavam na neki način svojim gradom i onako malo je isto to mi je bilo posle Dare kako sam došla, onda su mi svi posmatrali kao, ne znam, kao kako da mi se obrate, mislim, ja sam ta koja sam i bila i bit ću uvek ista i tu sad nema šta kao što ja poštujem tvoj rad i, ali prosto oni su uspeli da dobiju mnogo veću propagandnu mašineriju i mislim, na kraju krajeva
I ne slažem se i sa onima kad kažu kao profitirali su na ratu. Ne može se na ratu profitirati. Samo pojedincima. Da, to, ali s druge strane, ovaj, taj festival je ozbiljno organizovan. Da nemojte, da kad bi ja videla... Pričamo o Sarajevskom festivalu. Da, apsolutno mislim. Što kažem, od 2006. ja odlazim na njega svake godine. Ljude koje sam ja tamo upoznala, videla uživo, znači mog omiljenog scenaristu Paula Schradera, scenaristu filma Taksi, pa... To se ne dešava, mislim, Olivera Stona, da ne nabrajam silne goste, Anđelinu Jolie namerno ne pominjem, ona me nije zanimala. Ali vi tu se umrežite, tu nešto čujete, tako za tu organizaciju treba mnogo rada. Ne možemo očekivati da nam kultura uspe ako ćete praviti festival kao neku smotru filma, da dovesti neku cajku da, na otvaranje i zatvaranje i kao pustiti neke filmove što, nažalost, naši festivali sve više postaju. Mislim, meni je... Zbog toga žao je, nekada su imali neku važnost, ali evo ove godine čitam iz Pule u koju sam ja isto odrasla, mi je rođena tetka živela tamo, pa svako leto htela, ne htela, pulski festival još ono, 80-ih, su nekad bili vatrometi, ne mogu da vam objasnim ono da se osjećate i kao gledalac lepo i uzvišeno, još da konzument neke ove umetnosti, to isto danas ovaj, počinje ono kao ko će doći, ko neće, ko će se izostaviti, mislim, tako da ono baš... Više se priča o okolnim događajima, naravno, nego o filmu i o tome, ono, tako. Možda, ne znam koliko ste vi prava adresa, ali ja imam utisak da je Beograd mnogo više okrenut Sarajevu, kulturni Beograd, nego Banja Luci. Pa sad, zavisi ono šta gledate. Pitanje je. Da, nisam ono kao u tome, jer ono na isti način, meni je sad drago, recimo mi na RTS-u radimo jednu fenomenalnu emisiju koja se zove Rani kadrovi. A emisija je da se sa svih filmskih akademija, znači u regionu Beogradska, Novosadska i Banja Lučka, nema ih više, upoznamo te mlade reditelje, da prikaže se njihov taj film. Jer taj film iz treće godine, mislim, znam, studirala sam sa njima, je vrlo je preloman za njih, onako, on trasira šta ćeš raditi kasnije. Jer neki nikad ne dođu, nažalost, do diplomskog filma, pa ih onda zovemo mladi debitanti u 50. godinama. I onda se napravi emisija, još ima koncept kritike, da se, znači, neko kaže nešto u tom filmu i kao razgovor. I to je, sad recimo zadnje dve godine smo radili Banja Lučku u akademiji, pa to je takav jedan raskoš talenata koji se desio, da, tako da i onda odem ja skoro na neki festival u Bosansku Gradišku, jer moj prijatelj Zlatan Vidović je pokrenuo jedan pozorišni festival Ljubice po prvoj glumici Republike tog, odnosno na teritoriji Bosne i Hercegovine. I poznam te ljudi kada oni meni kažu, ja pa mi smo plakali i gledali, tako da smo okrenuti smo im. I mislim da je ta saradnja i trasirana, pogotovo poslednjih godina, Kolja Pejaković je pokrenuo beskrajno filmsku industriju tamo. Posle Dare, jednostavno ljudi iz Republike Srpske su shvatili da moraju da imaju filmski centar i oni su napravili svoj audiovizualni centar koji sad zadnjih meseci ima ozbiljne konkurse. I tako da ja za godinu dve očekujem i prve produkte. Ljudi od tamo, njihove filmove prosto nisu ni imali čim, ako ćemo ono tako da ono prvi treba. Bez Beograda, teško da mogu. To se slažem, ali posle Dare meni je drago zato što direktorka centra je postala žena koja je igrala Darinu majku, shvatili su da ono, moraš da investiraš u to, da se boriš na neke načine, tako da film je kao i svaka druga industrija, traži to. Investicije. I sad, s obzirom da sam videla, bila sam skoro i u Banja Luci na snimanju Kože, da sam videla da imaju i sa kim, da ono kao da će to da im damo šansu, da oni za par godina da ono pričamo tim ljudima, ono, kao njihovim imenima i njihovim proizvodima, kao što su serije, ono, ja mislim, Meso, i kosti savršene, i ja očekujem od kože isto, ono, ništa ozbiljne, manje. Ozbiljne da. Serije, sasvim drugačije, nešto jest. Novo. Meni je glavna impresija u Banja Luci da je to energičan grad. Jeste, meni je grad. Ima energije. Ja sam videla, pošto mi smo, recimo, deo Petrovačke ceste proveli smo, tamo smo snimali tom studiju, jer su većina ljudi, naših sagovornika, je, oni koji su izlazili na teren kad se ta desilo to nesrećno granatiranje. Radili smo u televiziji kod njih i onda sad, recimo, ja dolazim na snimanje, dolazimo ja i reditelj, ne znamo gde je studiju, ne znamo prosto, ko što mnogi se ljudi izgube u Oberdarevo i tako, s kojim mislim kod nas. Taj je čovek otišao sa nama da nas provede kroz katakombe. Onda smo shvatili, pomera se snimanje, pa sad kao idemo na kafu. Onda nas je on, isti taj domar, odveo ono kao u kafanu koja nije ni blizu, znači ne da nam objasni, nego da ode sa nama. Da posadite. To su potpuno, takvi su ljudi. Takvi stanete, su ljudi. Pitate ih, tako da ja to volim. Meni su oni isto, posle Dare, mislim, ja sam dosta vremena provela tamo radeći, dok su se radili kastinzi i sve ostalo. Naša ova kasting direktorka Sara Marinković je žena, preselila se bila dok je išla po školama, i imaju dušu, imaju nešto onako, ono, kao mislim da ja se osjećam preko Drine, pa ne znam kako bi, nekako u komunikaciji s njima da se svrstam, jer ja više zavičaj nemam,
ali ajde, ako se sad svrstam da je Beograd grad u kojem ja živim, ovaj, onda bih rekla da nas mnogo vole više nego što mi zaslužujemo. Moram da priznam, i zato je bilo moje pitanje da li smo više okrenuti, da li je kulturni Beograd više okrenut Sarajevu, načelno jeste. I nego Banja Luci. Ali to ja sam mislim da je to, ja da god sam otišao u Republici Srpsku, i dobrim delom i Bosnu i Hercegovinu, ali i Republiku Srpsku, nigde se nisam osjećao neprijatno, njima je zabavno kad si ti sa strane. Naravno. Odmah tu godinu dođu da mogu tu popričati s tobom nešto, svi su vrlo ljubizni, tako da ljudi, kad god možete, sad je vreme godišnjih odmora, zadržite se malo u Republici Srpskoj. Ima šta i da se vidi, tako da. Priroda je prelepa. I mnogo otkrivenih mesta i taj Vlašić, tako mi ono Jahorina koja je zadnjih godina postala čudo i zimi i leti, mislim. Da, Jahorina je komercijalizowana ozbiljna planina, ali Vlašić, to je... Da, ne znaju, ono, i da ne priča. A o rekama tek da ne govorimo, ono da kao ovaj, Una Sana, mislim, ne znam koja je lepša. Tako da ljudi, eto, vreme godišnjih odmora, potrošite neki dinar i u Republici Srpskoj, bit će vam vrlo sve povoljno, svi zabavni i bit će vam lepo. A i jeftino je za različno. Stvarno je povoljno, da, stvarno jeste, je povoljno. Znači, šteta je da se tamo ne zadržimo. Sad smo pričali o društvima, beogradskom takozvanom krugu, sarajevskom krugu, eto u Banja Luci se stvara jedan filmski krug. Koliko, vi ste scenarista, vi ste, znači posle producenta, vi prvi saznajete šta se radi, šta se... Pa dobro, ne znam, ne, onda si te kontra, vi napišete pa dok nekog ubedite... Da, e to je ono sindikatu scenarista smo pričali, da. Treba da vam poveruje da je to... Kao napišti, to biti... napišti pa ćemo vidjeti. Pa mislim, pisanje za Fioko je sastavni život, sastavni deo života svakog scenarista. Najveći deo posla. Ja ga imam onoliko, ali nego reći, sad mi neki kažu daj da izvuci nešto, ako mene sad blam toga, to sad više ne važi, tako da, ali Fioka je puna i koliko, što bi se reklo, neostvarenih projekata koji se nikad neće desiti, ali prosto... To je bilo u vama i... I to je to, ali to ono, nema toga, ono što bi se rekao, kad ja u sedam, uzmem da je sedam ujutru, kako, ne znam, ali znači ja sam sela možda u devet, kao sat, dva pred spavanja nešto da radim i odjednom je sedam, ne znam, to se tako desi. Tako e, te ideje, da li te ideje koje producenti na kraju pošalju režiji, pa to režija realizuje, sa vama, da li društvo stvori tu ideju, nešto što je isplativo, nešto će se gledati, ili prosto vi stvarate ideje koje smatrate, kažem vi kao tim, pošto tu nekoliko ljudi treba bi se film realizovao, ne može to jedan čovjek. Ko utiče tu na koga? Pa sad ovako, ovo sad, tu imaju dve strane, znači sad ajde da odgovorim sa ove hiperprodukcije serije koja se desila. Što je dobro, kao, naravno. Mislim, naravno, zato što ljudi se naučili da rade, glumci više ne moraju ono da se osjećaju kao bednici, imaju prostora da zarade, a ne da čekaju da ih neko primi u neko pozorište i tako da. To. S te strane to ide, nekad malo ima i do slučaja, nekad malo gledati trendove. Mi smo recimo sa Ubicama došli, dobili smo ponudu od jednog američkog, on je bio u tom trenutku direktor TV Prve, da se razvije krimi serije, jer je čoveku bilo čudno što u Srbiji nema krimi serije. A pritom smo mi kao Srbi konzumenti stranih krimi serija. To samo se ovako vidi statistički. Da. I onda je ono kao to je bila 2014. godina, svi su rekli Gagi meni, vi ste ludi, ko će to da vam gleda? Mislim, a to je ono plejada kao... onih crnih filmova, da. Onih ono negativno. Ne znam, znaš, i mi smo onda ono kao što bi se reklo na papir stavili sve što krimi serija mora da ima, ono što bi se reklo sve šablone koji su postojali stavili, mislim šta sad ne možemo da izmišljamo toplu vodu. Problematičan junak, prošlost, ovo, ovako, žene, i slučaj. Ono, za slučaj mi je pomogla, nama je stvarno to došlo slučajno, sam zamolila moju prijateljicu koja je radila u tom trenutku u Hronici politike, da mi pošalje prave neke slučaje. Mi smo se uhvatili za jedan detalj tih nekih kukuruza i nema veze. Mislim, to su, znači sve ide slučajno. Ali kad smo sastavili prvu epizodu, to je nešto što je počelo nama da se dopada i naravno taj čovjek kaže nećemo da radimo se. Kaže, ne prestaje interesovanje. Međutim, dvoje ludaka, mi sad volimo to što se radi. I junake ste zavolili. Sve smo zavoleli, znači još nemamo casting, još nije ni u mislima napravljen. Mi smo to napisali, brusili, svađali se, peglali, ovo, ono. I onda se nekako posle dve godine desilo i danas imate 7000 krimi serija, ni ja više ne mogu da ih ono, tako da desu vam negde malo i dosadne. Ali bit će, mog oca su revoluciju. Jesu, apsolutno, ja sam ponosna na to i nekako promenila je ta serija, što ja kažem, život svima nama, mi smo ono, promeniti život, jer to ti je način života već od 2016. godine, ti živiš sa ubicama, znači ono, ili ih pišeš, ili ih pa ih snimaš, pa ih montiraš, pa im onda gledaš ono, da li su gotove, pa onda halabuka dok sve prođe, pa i ovo na novi, to su ti neki krugovi koji se, ali prosto ljudi je vole, i mi je volimo, koji je radimo, mislim da je to što je najveći, voli je, jednostavno, sad kad se sastavljaju timovi, kad kod rada radi,
za ubice će ono kao uvek će ići najbolja rasveta, prosto ljudima je lepo na tom projektu. Prosto i vidi se da je ljudima lepo, jer znate kako to sami posle 2-3 sezone glumci neće više da rade. Ne, ovi vidim da se svi rado vraćaju. Da, vraćaju se, a da ne kažemo ovaj što moram da se pohvalim, imam apsolutno najbolji filmski catering i to vam je najvažnije, tako. Ako vam treba neko da donosi catering, da to da drži. Dođite na ručak, vidjet ćete. Da, shvatit ćemo. Tema koja se, to je kriminalna serija, nasilna je, ima tih radnji koje ima, su da. Prosto nasilne, to je priroda te serije. Vi ste, da budemo pošteni, verovatno mnogim kolegama dali vetar u leđa. Da jesu, oni, ja se ponosim sa tim, tako da kao što je meni nekad neko dao vetar u leđa kao mlado i zeleno, tako sa, ja sam na to ono kao vrlo ponosno. Što je za pohvalu, međutim sada se nakon ovih tragedija u Srbiji, koje nećemo da detaljišem jer je toliko to degutantno da se vraćamo na to, ali... krenulo se o tema, nažalost ta tema je krenula, pa skrenulo neke druge tokove, ali ja i dalje mislim da je važno da pričamo o uticaju kulture na društvo. U najširem mogućem smislu. Koliko te po vama, kao nekome ko živi svaki dan, idete do prodavnice, idete na posao, pričate sa mnom, koliko mislite da može jedna serija da utiče na društvo? Može. Mislim, to smo pokazalo se kad smo mi ono negde posle treće sezone Ubica, sad moraš, jasno ti je da potražnja postoji, da ćeš raditi dalje, ali moraš da vidiš šta ti možeš da doprineseš. Mi smo odlučili da se bavimo tematskim ovaj serijalima, tako da nam je četvrta sezona bila posvećena temi silovanja, o tome zašto se ne prijavljuje. I dobila sam, ono, meni su najdraži ti mailovi kad su se neke žene, jer ovde je besmislen sistem koji te natera da ti povučeš sam prijavu, da ne pričamo psihološki šta se sve proče. Tu smo stvarno natrani žene, male su kazne, da, sve i to je jako loše rešeno. Traju. Ne, to je, i žrtva se saslušava javno. Ali su neke žene su mi se zahvalili. To ti daje opet vetar u leđa, znači da su smogle snage da sednu preko puta tog, znači to monstruma, jer ne postoji druga reč postoji za to, i da izađu s tim bez obzira koliko su posledice bolne. Tako da, onda smo se u petoj sezoni smo se bavili sektama kao isto jednim problemom. Kome se jako retko ljudi bave. Da, to da, meni zahvalna sam svim sektolozima, ali ja mislim da smo ono, isto smo dobili neke, ono kao, kaže, prepoznali su jednostavno kad ti je dete zaneseno, sekte ono, rade svoje, mislim, tu nema, na kraju će se sve svesti samo na novac, ali su vrlo agilni, vrlo su, pogotovo ono danas kad se ti osjećaš sam i usamljen, lako potpadneš pod njihov uticaj. I šestu smo sezonu posvetili kocki, tako isto kao nekom ono obliku zavisnosti. Ne bili prosto ljudi shvatili da, šta će ti kocka uraditi u životu, da moraš ono sam da se izvlačiš, mada je najteža jedna od bolesti zavisnosti, što ja nisam znala. Sad za sedmu sezonu ne mogu naravno da vam kažem šta je tema, ali mogu da utiču. Znači, ono, kažem, ako na jednog pojedinca promeniš nešto i ako jedan čovek smogne snage da promeni nešto što vidi, onda ti tu odgovornosti već. U kraju deža ima četiri kladionice i jedna crkva. Crkva je retko kad puna, kladionice no, u tri ujutru, pola četiri, ja sam prosto fasciniran entuzijazmom tih ljudi. I očigledno sam ja studirao pogrešan fakultet, jer su kladionice pune, a crkva ne. Sekte, vi ste imali tu neku sad sintezu znanja. Koje su realne opasnosti po naše društvo? Da ste vi, eto, u razgovoru s tim, sa tim sektolozima, kojih nema dovoljno po mene, treba nema, ih više. Nema, pa nemate dva tema. I naši zakoni su tu vrlo onako... Sekte tu vrlo pametno, to je, oni imaju timove advokata. Sistem, da. Vam je to tako. Koja je realna opasnost, vaš neka impresija po društvu? A jeste, mislim, naravno, ljudi uvek se najviše reaguju na strašne slučajeve kojih je bilo, gde su i žrtvovanje i satanizam i sve ostalo. Ali, međutim? Ali ima i opasnosti u realnom nekom. Vi upadate u način života koji, gde vam je mozak ispran, nemate pravo na svoje ja, zarad neke lažne sigurnosti koja vam se daje u prvom trenutku dok stvari ne odu pod kontrolu. Opet kažem, sve se nažalost svodi isključivo na novac. Ne, neće vas niko vrbovati što ste vi njemu lepi, što hoće od srca da vam pomognem. Tako ono, zato što kao, baka ima stan, naravno, pa on sazna. Ima tu dosta i pogotovo su tineđeri, nažalost, na njima najviše na udaru. Ta nesigurnost, ono kao prosto ta deca koja su usamljena, to su tako, meni je to vrbovanje kad su mi objašnjavali, to su tako uigrani lanci prevare, ono da ne znam kako bi drugačije objasnila. Ja uvijek kažem dok sam radio u školi, ponovit ću sad, nije zgoreg, kako god, šta god, otiđite u Srpsku pravoslavnu crkvu, šta god vam se tamo desi, neće vas niko zloupotrebiti, neće vam niko oteti imovinu, i da ne dobijete možda tu neku duhovnu pomoć od tog čoveka, dobit ćete od drugog. Sekte su tako jedna opasna igračka. Jesu, veoma opasna. Pazite se, roditelji, pričajte s decom. Koliko se, rekli ste, pošto mislim prva stvar kad
bilo koju knjigu o pisanju scenarija pročitaš, piše, mora imati etičku notu. Prosto to je ono. I ok, vi se tematski bavite od sezone do sezone, međutim, koliko je publika svesna tog etičkog momenta ili čovjek radije gledati jer Vuk Kostić skače, puca, ima dve lepe devojke koje se bore oko njega? Koliko... Ne, jeste svesna, jeste svesna. Ba ne, ubice su, ali one su stvarno fenomen, mislim, i ono što kažem. To je, mislim, to će ostati kod nas kao... I to će ostati, svesni su, i baš im je drago, pogotovo zbog tih ono korisnih stvari, tako da ne jako gledaju mi više sad samo to, nego gledaju i opet s druge strane, ja se trudim i bez obzira na sve, da vidimo i tu porodicu, da vidimo i te suze, da vidimo prave emocije, da vidimo majku koja se bori za sina, da prosto ono, da nije sad samo, ajde kažemo, scenu sled akcijonih scena koja ono, svi naravno najviše, i Vuk prvi bi rekao, on bi stalno da puca i da... On je samo onako atleta, da voli oružje. Ali, ali ne bi sigurno, ali moraš ako nekada i da pustiš suzu, da vidimo ono, tako da sa njim je ovo... Neće Hercegova suzu da pusti... kad sad, pošto smo u tim serijalima, vi ste učestvovali kao dramaturg druge sezone Državnog službenika, to je isto jedan fenomen kod nas. Imali ste tu čast da ste do sada uradili dve prekretnice u našoj filmskoj i serijskoj industriji. Državni službenik, isto nešto novo. Jeste, to je ozbiljna serija i mislim ja... Jedan trilerski prizvuk. I pravi i malo razotkriva službu o kojoj svi znamo sve, a u stvari ne znamo ništa, ni kako je funkcionisala, ništa realno radi. Tako da meni je drago što su prikazali, to su isto ljudi od krvi, od mesa, koji ono brinu o nama na neki način, da, a mi nećemo im reći hvala, ja sad imam nešto malo više zbog mog ono života, iskustva sa njima, ja moram da kažem da sam ponosna što ih poznajem, ono, tako da. Tako da kad sam pročitala tu prvu verziju ga, jer su kreatori serije Gaga i Dimitrije Vojno, rekao ovo će biti ono čudo, i drago mi je što su svi glumci do jednog prihvatili uloge, to su veliki glumci, što je to nekako superstar krenuo sve, je to je MTS-ova prva serija, ali još mi je draže što je ona toliko prodavana, ona i na indijski je sinhronizovana i na španski, ono, doživjela je neki planetarni uspeh, i na drugoj sezoni ja sam upala ono kao dramatički da mi pomogne. Bilo mi je lepo, ono, kao i zanimljivo iskustvo, prosto ono, Gaga je u tom trenutku bio na Dari, ono, potpuno fokusom, i onda rekao, ajde, ono, ako neko mora da provede kroz snimanje. Ali i treća mi je hrabra, i sad, Bože zdravlje, trebali bi da snimaju i četvrtu sezonu, jer je ta serija od svih naših i možda najkompleksnije, zato što snimanje traje najduže dana. Ne znam s čim bi je poredila po toj logistici koja ti je potrebna za tu seriju. Mi smo, ubice su skromnije, znaš da je policija, naći ćeš ove druge lake lokacije, ali službenik zahteva, ti moraš da imaš pravu biju, moraš da imaš te operativce, mora svaki šraf da se uradi, mnogo više tehnologije koja se investira, naravno i strani glumaca, putovanje po inostranstvu, Istanbul, Rusija, prosto to je neophodno. Da premestiti set odavde, tu je preskupa stvar. Tako da jeste, ali je vole Đorđe Milosavljević je scenarist ove sezone, isto ja sam pročitala scenariju i jedva čekam da krenu. Tako ja kad sam vidio kako su prikazali zapadne službe, rekao, ma ovo se više neće emitovati, to je to. Međutim jeste. Da, sad će indici da vidiš šta je zapadne službe rade kod nas. Ali činjenično stanje, tako, ali svi kažemo mi, ono, kad kažete UDBA, BIA, to su vam ono uvek... Da, mistifikuje se. Vrlo ga mistifikujemo, kažem, su ljudi od krvi mesa, znači ja dolazim u tu službu. Znači, jer imam pretnje, oni sve prvo čine da me smire, pa ajmo korak po korak, mislim, prosto profesionalci, mislim, tako da stvarno im hvala od srca. Možda to vaše iskustvo, rekli ste da kada ste imali ozbiljne pretnje, da su oni postupili tako da vas smire, da se ostavite bezbedno. Upravo tome možda se radi. Možda ključ uspeha te serije što mi vidimo da je naša služba aktivna, agilna, da brine o nama u ovom... Pa ima i toga, ono, znam da vi ćete uvek imati one koji će lajati na službu, tako izrazim, i reći da služba je ovakva i onakva i da je zloupotrebljavala i ubijala i mislim, to su prosto, ali imate s jedne strane, ono, kad hoćete, nekad mora i i bič da se udari bičem, prosto, jer ne može drugačije kad se dođe do zida, mislim, tako da, ono, kao, jel, opet, ono, ljude koji od srca rade to što rade, neki, ono, kao, filtri odlučivanja, zato mislim da će ova serija jako dugo trajati, jer vi kom god pravcu da odete, možete da razvijete priču, mislim, jer tako. Jer sve mistifikovano i onda vama, radi, onda scenaristi otvorene, raširene su ruke skroz, nema istorijsku. Recimo, ono, svi su rekli, ludi ste kad je Kecmanović Vlada napisao seriju
znači serijal posvećen koronavirusu, pa se pokazalo pa šverc respiratora, sad ovu istu tematiku što je Đorđe uradio, ne smijem da vam kažem, ali možete, ono, uvek će biti neki slučaj, uvek će neki ljudi morati da budu tu, tako da, ono. Jedva čekamo tu treću sezonu. Ovo će biti četvrta, ne znam, da, četvrta, koja se treba da se snimi, ja sad nisam sigurna kad će to da se desi, jer kažem, upravo taj napraviti plan za državnog službenika, ja mislim da je to, ono, pakao. Da, jer scenarista se da na volju i onda kad krene knjiga, pa dobro, knjiga onda snimanja. Istanbul četiri dana, hop. Knjiga da. Snimanja kad krene da se lista, ona sve deblja. Ono Istanbul četiri dana, hop. Mislim, takva je serija, ona traži to, ona traži. Traži, traži, prosto snimiti da. Na malo lokacije bi da. Bilo katastrofalno po nju. Pričali smo, čitava ova tema nas vodi o moći, odnosno nemoći filmske industrije. Famozni film General. Da, gledam katastrofa. Jeste. Mislim kao film, tako. Jeste, da. Jeste, jeste. Thompsona stvarno ne bi komentarisao, jer suvišno, to je, da, to je neki primitivni folklor, ne vidim tu. Ali film General je ozbiljan film. U smislu da je rađen i kao igran i koliko se na taj način rehabilituju. Pa, ali je loš film i prosto i tu kad loš film... Za razliku film, da ide koji je odličan film. Da, tu loš film ne možete spasiti, tako, pa radi se. Mislim, tematika ga ne može spasiti. Ne može jednostavno, mislim, i mene bi bio blam. Mislim, ono, ja stvarno sam gledala, naravno, ja sve gledam, nema tu nikakvih problema, to je loš film i nemamo. Mnogo je bolji i važniji dnevnik Dijane Budisavljević koji se desi u Hrvatskoj, ono, kao dokumentarno igrani, nego ono, kao govoriti o generalu. Pa da li Hrvatska država za razliku od nas sistemski čini sve da rehabilituje te ljude? To, čak i kroz obrazovanje. Da, to uopšte nemamo dilem, tako da ovde jedino mi ono kao ne priznajemo svoje pa pljunemo po svakome i to, ali oni to njima u kodu, u sistemu, znači ono kao do državne televizije, pa bilo ono kao koga, retko ćete vi naći tamo kritičko mišljenje nekoga ko će reći čekaj, stani, taj čovjek je nešto uradio. To prosto ono. Evo sad sam razgovarala s nekim ljudima u Zagrebu, pošto evo sam stvarno ću zlupotrebiti biti ja vas da najavim taj dokumentarno igrani film o Petrovačkoj cesti koji je 8. augusta u 9 sati na RTS-u. Znači imate kolonu ljudi koja beži, sve je izgubljeno i onda još znači, hrvatski avion gađa te civile, znači imate drugi udar na drugo, nikad nisu dali ime tog pilota, znači, ali to je sistemski, vi tu ne možete ništa, ti roditelji, ono koji su gledali decu koja umiru. Pričali smo država Srbija s druge strane kao podiže tužbu. Oni je odbacuju, oni ne, oni opet čuvaju, da, oni čuvaju ime svog pilota i to do to, te mere ono kao, je sad na ono, kao naravno da te kao čoveka zanima kakav je to čovjek, znači morao je da završi neke vojne škole bivše Jugoslavije koje su bile ozbiljne i psihološke. Niko ne da nekome avion i to. Naravno, šta ti radiš kad ti vidiš, znači vidiš civila, ne vidiš vojsku, mislim, ko ti donosi tu odluku? Ok, naravno da pilot radi šta mu kaže neko drugi, oni ta, ali oni ta imena do te mere ne daju, da je to nešto neverovatno. I čak ono, pristali su i neki otpiljni advokati njihovi da pričaju. I onda pitaš na kraju šta može Srbija da uradi? Kaže, može samo svaka porodica ponaosob da tuži ih na Strasburu i kao dobit će. Ali šta ćeš dobiti? 28 godina ti je prošlo, te dece nema. To je ono, ti ljudi su odlazili ono kao novim životima, kao da im njihove tragedije nije dovoljno. I nikom, gde je sad jedno međunarodno pravo, gde je sve to ono kao gađaš kolonu civila. Tako da ne znam, ja sam veliki protivnik, imam problem s Haškim tribunalom. I sa poslednjom ovom presudom, zato što ono, ti si pustio Antu Gotovinu iz zatvora, znači to je nešto što je za mene bio poraz, da taj čovek ne odgovara za Oluju, za sve što se desilo posle u Ukrajini, u selu Varivode u septembru vam je bijeno 15 ljudi koji su bili civili, znači ti si odgovoran za te vojnike, ono, makar bile ne horde pijenih ljudi, ali neko mora da odgovara, jer ako ne prestanemo da odgovaramo, onda ono kao sve ide u propast. Koja je logika tog zločina? Ja probao sam da pitam to Savu Štrbca, on je čovek, gospodin je tu nešto pričao, pa možda, čini mi se nisam dobio dobar odgovor. Ima li logike zločina na Petrovačkoj cesti? Pa, ne znam, da im poručiš da nema nas, ne znam, da ih poniziš do kraja, odnosno danas, ja sam tom cestom prošla dan ranije, već sam bila u tom trenutku u Banja Luci. Da kažeš sad je sve zatvoreno, ne postoji logika, jednostavno ono, kaže on, ono, oni su branili su se kao vojska, da je kao bila dojava, da je, ali ta vojska ti beži, zašto ti si na teritoriji druge države, mislim, ono, pravno i etički. Strašno je to, mislim, meni, ono, zahvalna sam svim ljudima, prvo kolegama, jer nisu to laka snimanja, ti trebaš da gledaš ženu koja je gledala, ono, kao
dete, ono kao što nikad ni ga ni sahranila, niti zna gde su mu neki delovi tela, odnosno deo jeste, deo nije, mislim. I kao nađe snagu, pa idi dalje i živi dalje. A nemaš, bar da ti je neko rekao izvini, ono, izvini, odgovara taj i taj, sedi u nekom zatvoru da se kaje zbog toga što je uradio, međutim nije. Ja, pričali smo s početka razgovora da film će mnogo više postići ili serije nego knjiga, nažalost ili na sreću. Mislim da svako ko nešto radi na tu temu treba da uradi po nešto sitno. Jedan naš gost je rekao da svake godine imamo film po Jasenovcu, ne bi se pogrešilo. Ne bi, naravno, apsolutno ne. Ne bi se pogrešilo, svaki da se bavi jednim segmentom, pa bi to, svako bi vidio makar jedan od tih, tako da gledajte film o Petrovačkoj cesti 8. avgust. Posto u 9 sati RTS 1. Na RTS, mi ćemo svi najaviti to na mrežama, sve što bude do nas, mi ćemo to ispromovisati, zato što ako mi, tu, moramo naučiti od Jevreja. Ako mi ne poštujemo, pa, ako mi naše žrtve ne poštujemo, niko drugih neće brojati. A s druge strane, vezano za taj Hag, on je užasno nepreveden. Hiljade godina robije su Srbima, nešto. Ali opet mislim da, smo mi Srbi u prednosti u odnosu na ostale narode, jer smo osvestili svoje greške. A oni, glorifikujući sebe isključivo kao žrtve i pobednike, mislim da će morati suočiti sa prljavim delovima svojih naroda, koji svaki narod ima. Naravno, pa imaće. Samo ih treba osvestiti. Idemo na teška pitanja. Probat ćemo da povučemo dve paralele, to jest tri paralele. Pričali smo o Jasenovcu, pričali smo o egzodusu Srba i Sao Krajine. Kažem Sao Krajine, postoji Bosanska Krajina koja je to odmah pored, čisto da se... Republika Srpska Krajina, tako. Republika Srpska Krajina, odnosno taj deo Banja Luka, Bosanska. Je Republika Srpska. Tako je. Kako može da se povuče paralela između Jasenovca ili, na primjer, Kozarskih kolona koji se sklanjaju i egzodusa 95. Koliko je sličnosti, koliko razlike? Pa velika je paralela da se o Jasenovcu nije toliko čutalo, mislim, govorim sad i krilo, da se ovo ne bi da baš tako desilo, da bi se nekako ono, ako neko bi pravio državu sa mnogo ozbiljnijom kontrolom, ne bi se desila tolika pomama ustaštva koja se dešavala, vodilo bi se računa da su svi kažnjeni, da se ono, jurila kao što su Jevreji radili, ono, kao naći ćeš ti te zločinice pa ćeš napraviti nevrbrški sud. Od Argentine do... Pa, prosto ono, ne, mi smo ih pustili, neko ih je puštao da se množe, da nastavljaju dalje i to je ono kao prosto. Tako da postoji paralela, to vam je kao jedan začarani ciklični krug i ne znam šta je surovije, ja mislim Oluja je bez obzira na svu tragediju spasla život. Ljudi su bar pobegli, živi su i zdravi su, ono kao, jer ono je taj koji je ostao, naučili su da, 41. Da. Taj koji je ostao, znamo kako je završio, mislim, to ono što je najžalosnije, i tako da je to je paralela, to je taj neki ono kao ajmo zato sad da ne desi se opet, ono, mada kažem, mislim da se svet suviše brzo menja i da je to sad nemoguće jer nema na kraju više tu nikoga, ali ajde bar da znamo da idemo dalje, mislim, ono, tako da strašno je to. Ta Kozara je, evo sad gledala kad sam bila u Gradiškoj neko vreme, to vam je isto kao u Jasenovcu, stojite i plačete. I nemoćni, ono, nemoćni, krivite sebe što niste, ne znam šta još, ono, nekom rekli, vukli za ruka, krivite sve one što ranije pre vas što nisu nešto, može, onda šta možeš da uradiš u toj situaciji, da se povučeš, kažeš, ok, ja ne mogu ništa, ili da probaš nešto malo, pa koliko malo, možda će biti mnogo, tako da. Pošto u vreme Kozare postoje čak i neke slike, poznate slike Kozarske majke koja vuče, i sad već egzodu Srba 95. je uveliko filmska kamera i televizijska kamera. Da, i postoje kamera. Snimci. Da, snimci. Nema neke razlike. Pa nema tako, onda ono, bol je bol, mislim, kakav god i gde god, ono, kad ti mučiš ljude i ono koji ostavljaju svoje živote, ono... Da, ista lica. Ista, pa to su te, ja sam jako ponosna, mi smo ta odluka da se film radi s tamo glumcima iz Republike Srpske, da se pronađe to dete, je bila najbolja moguća odluka, jer to su ti ljudi. To jednostavno... Ne može niko iz Kragujevca ili... Da, nije to bilo to. I onda što nam se dešavalo, deo filma koji je sniman u Somboru, odnosno u selu Kolut, biraju se statisti, ti opet vidiš ta lica, to su ti kolonizatori koji su... I to je to, jednostavno, to ne može, tu se nosi genetski, da. Imali smo stvarno sreće, mislim, sa ovom devojčicom, jer ona je iznela film i hvala, eto, nekad te Bog pogleda, ono, da nađeš takvo dete i da to ono... Kako se zove devojčica? Biljana Čekić. Biljana Čekić, da.
I taman kad smo mislili svet završilo, kažem, kada sve bilo gotovo, dešava se Mart na Kosovu. Da, to je ono... I opet iste kolone. Isti dolazi, isto sve. Meni je Kosovo nešto što me od uvek vuklo, što mi je slava Stefan Dečanski. I onda ono kad ste mnogo daleko od a i naravno svi su ličani kao i kordunaši dalmatinci došli sa Kosova, to ono sad bi se reklo da dokazujemo, to je tako jasno. I moj prvi odlazak u Kosovo se desio naravno nakon martovskog pogroma i da vidim te Dečane ono sa sve vojnicima Kejfora koji ih čuvaju i sve to, ali to su neki uzvišeni trenuci. Sećam se, ja sam kupila ovoliko ono sveća, ovaj, i mislila da me svešteni zašto nosim kao toliko. Ja mu objasnim moja situacija, da je to slava i da nikad niko moj, znači ni baba, ni deda, ni prade, niko nikad nije bio Dečan, prosto sticajem okolnosti. Čak ni moji ovaj roditelji, jer su ono, iako su mlađi, ali već ono i zaratilo se. Ja sam palim te sveće i onda on me pita, kaže, hoćeš li, iako nije taj dan kad se otvaraju mošti, da se provučeš. I onda shvataš koji ti je to blagoslov, šta je to Kosovo za nas i mi moramo da sačuvamo kako god znamo, jer je to jače, to je dokaz našeg postojanja, prosto moramo tu svetinju da zaštitimo kako god ono to. Znam da je bolno, znam šta znači rasti u nekoj vrsti enklave, Krajina je bila na kraju krajeva enklava 4 godine, da se ti suočavaš se sa neizvesnostima svakog dana, da li će ono granata danas, da li će upasti, da li će se desiti kao što se na kraju krajeva i tamo dešava, i uvek je tenzija i uvek je. Ali ako izgubimo te identitete, ja mislim da onda smo mi kao narod završili. I meni je to bolno, ali i kad ono, isto kad kažu dajte Kosovo, prodao je Kosovo, ko šta. Znači, moraš kao ono, čovek odi i sedi, sad bar ono, može da se ode pomozi tim ljudima koji su ostali trpeti ono, kao neizvesno svakog dana. Jer kažem, kad to ode, otišlo je sve onda. Jer ti nemaš na osnovu više čega da praviš svoju snagu, svoju istoriju, onda ćemo postati roboti, ono kao veštačka inteligencija će zavladati svedom i da ti bit će potpuno svedom, to se zovemo broj 1, 2, 3, 4, 5 ili imamo neko ime i prezime. Pa to je kao da kažeš super, ti dečko, ali samo da ti izvučim pršljen 3. Da. I kao prilike, ti, to je samo jedan pršljen, nije to sad ne znam šta, ti imaš ostatak kičme. Mislim da bez pršljena teško to će to ići. Sećam se kad smo radio taj poslednji film, onda smo gledali arhivske snimke, ima u Sarajevu, još je to na Betama nešto. Kolone egzodusa Srba kad su se popeli gore u istočno Sarajevo. Da, pa kapalama. I sećam se kad sam bio na Kosovu, skrnavljenje tih grobova srpskih. Da, i krstova, ali i grobova po onog, po selima. Prvo kojem, to. Da. A i kuću, ako zapale, zapale, ako ne zapale, ali grobove su prvo. I to je isto sam čitao u izvorima 41. Prvo što su radili su prevaravali granice, grobne mesta, jer međunarodne komisije kada neko selo su po grobovima određivali ko čije mesto. 41. su imali plan. I to je prosto identično. Ti u Sarajevu su Srbi uglavnom bili urbano stanovništvo. Jesu ili trgovci zanatili školovani ljudi. Školovani ljudi koji kopaju rukama na zimi, a ko za đavola snijeg, uvek tako. Grobove stavljaju na automobile svojih najmilijih. To je prosto identično i to je prečesto puta. Da, nosiš grobove, ne ostavljaš ih tamo. Prečesto puta, da. I onda sam se sjetio da zapravo vrlo je logično što to radili, jer bi isto završili kao ove grobovi na Kosovu. Nosiš to živo i mrtvo, mislim. Da, pogotovo ne želiš da ti neko skrnavi. Naravno, to sina, brata. To je uvek. Jezivo i nadam se da se to neće ponoviti. Pošto sad mi pričamo da ti snimci postoje. Ja sam ih gledao, vi ste ih gledali, čak sa slike sa Kozare možda nema puno, ali postoje. Ali znamo u arhivu, da. Postoji u arhivu svakako. S Kosova postoje od onog famoznog snimka kad se onaj krst. Da, onaj čovek koji ga čupa. Jeste. Kako, evo, vi i ja smo obrazovani u jednom zapadnom duhu, u humanizam pre svega. Kako je moguće izveštavanje zapadnih medija do te mere nekorektno, u tim toliko očiglednim situacijama? Pa gleda se... Ti Evropljani su mene i vas učili da je humanizam pre svega, da je objektivnost pre svega, da je... I onda u tom trenutku muka. Ne, mi smo ono mnogo, ta prvo, čovjek prati, mene je to malo zanimalo, 92. svi ti
ti novinari koji su bili, ajde da kažeš, da ih nabrojiš na nekoj našoj strani, koji su pokušavali nešto negde, ono kao malo u Francusku, su bili takvi ono pojedinačni glasovi, onda nailazila na neke intervjue, su imali mnogo problema, ono kao u toj nekoj jednostranosti, ali gledajte to ovako, vi kad ste, radite svoj posao, od njega jeli živite, znači ne radite ono svi kao... Svi smo i egzistencijom ugroženi. I ovaj, naravno, ako tebi naredi ono nešto iznad tebe, da slušaj sad se o Srbiji, kaže ovako, ti hoćeš, ti ćeš glumiti ono beskućnika ili ćeš ono pa kao pristati na to, to su prosto te varijanti. Pa što ono, u tom jednom intervju, francuski jedan novinar, sad sam zaboravila ime, ali ono kao da je doveden do toga, ono kaže, ja znam da nije u redu, ali ono kao plačem i napišem ono što su mi tražili, prosto to je tako, tako da je moguće, ne treba idealizovati Evropu, danas pogotovo ne. Ta Evropa je napravila mnogo zla i vidimo na kraju ono šta se sve dešava, tako jer ne možete ta... Mislim da i oni se traže da kao isto nacije gube poprilično identitete, imate Skandinaviju koja je potpuno drugačija, već te prevelike slobode nisu nekad ni dobre, mislim, prosto ono kao gušava individualizam. Mi kao Evropani umiremo, to je mislim, isto, pa naravno, od korice do korice, znači od Britanije do... Biće Indija, biće neke vitalnije kulture, da. Koje mi... A dobro, ono što bi se reklo kad gledate kroz antropologiju, samena kultura i civilizacija se dešavala, neće biti prvi put, samo što smo mi sad svedoci kraja, pa mislimo da je ono kao najs. Možda i ćemo se još mi izvući. Posle nas potop. Da, to je otprilike to. Posle nas, šta bude bit će. To sam vas pitao, zašto ta neka srpska suza, moja suza nema roditelja, njegoševski. Znači, to je, evo, vaše neko iskustvo je da je, znači, imate državnu politiku, kogod prava da se pobuni, prosto će biti egzistencijalno ugroženo. Naravno, pa to činjenice, pa nemamo. Pa ja želim da verujem da je tako, da narod i dalje, evropski narod i dalje veruje, postoji dosta Nobelovaca koji su razumeli sebe. Jeste, da, postoje. Ali prosto državna politika je... Takva je to, na kraju krajeva, da se ne lažemo, zemlje gledaju svoje ekonomske interese, ono kao samo ono biti najmoćniji, naoružanje, bakrači, tu nema šta. Mislim, a neki da ljudi tako... Srbi koji ne daju resurse, ne daju ništa. Sa Srbima se nikad ne zna za to što ono tako, ali to što je zaista istorija nam je, isto ja tako nekad kada upadnem sa nekim strancima polemike i budu naravno i suprotna mišljenja i sad vi ovako, vi onako. Ali ja samo shvatam da ipak znaju za nas, pa sad ako ništa, bar smo poznati po nečem, ono tako. Da smo nepredvidivi. Da smo ipak posebni, ajde tako, što mi strašno želimo, mislim, ono tako, hvala Bogu što imamo bar Novaka Đokovića i sve. Kod nas imamo tako te neke krajnosti u ponašanju, te od nekih euforičnih do nekih ono potpuno sve pada i ruši se, ali nikad nije ono miran život, fin, ono posao, kuća i ovaj, sve to, tako da. Dakle, mislim, to burnog duha i nestabilni smo totalno. I s jedne strane ćemo se hvalimo, smo naučili Šveđane zaključavaju kuću, a s druge strane ćemo se hvalimo Jokićim i Đokovićim. I onda ćemo Petrovićim, sutra kad neće za reprezentaciju da skočimo na njega i tako. Ja sam jedan od tih koji se vrti u krug, koji ga obožava, pa posle kad odbije onda naravno, izvinjavam se u javu. Onda mora ceo svet da zna da ćete vi patiti što nećete više se buditi u 4 ujutru i tako. Mislim, to su te, ali meni kao piscu je to zanimljivo, što nikad nije dosadno. A te duh, to je ideja. To je novo, jes, to juče na jednom kratkom službenom putu, to je ono plejadar svih sudbina, šta je moglo, zašto nije, zašto ovaj ovako, ono, samo vratite se, nema, i svuda isto, otišli u neki veći grad, otišli u neko malo selo, to tako funkcioniše. Sad smo se dotakli te teme, pa ćemo preći na blic pitanja, kratko nekoliko rečenica, blic pitanja. Pričali smo sad o velikim ljudima, odnosno poznatim ljudima, uspešnim ljudima. Vi ste radili jedan serijal. I ti serijali, kad god ih uhvatim, što su počeli youtuberi da rade? Što je meni genijalno. I genijalno, naravno, genijalno. Što neko će se uhvatiti. Mi tako, smo, da. Evo to mi malo prebilo na pameti, pa ću sad reći. Mi smo zamerili kralju Aleksandru što je napravio Jugoslaviju nakon Prvog svetskog rata, ali nismo zamerili Titu što je napravio posle Jasenovca. To je vrlo zanimljivo. Ali nek ostane čisto u javnosti da sam rekao. Dobro. E sad, međutim, taj period između dva rata i pre tog rata postoji plejada pametnih genijalnih ljudi svetskog glasa koje nikako ne znam. Koliko je to važno za nas? Ja se uvijek oduševim, a verujem i drugi.
Ne da je važno, pogotovo što su to bili ljudi koji treba da se ponosiš, kroz oni ličnosti kojima sam se ja bavila kroz serijal Zaboravljenih umova Srbije, to su opsežna bila istraživanja, nažalost stradale su uglavnom od komunizma, tu nema šta, a kad čovjek pomisli kako su oni mislili, kakve su ideje imali, kako su radili. Industrijski vrlo inovativni. Da, kad imaš belog Rusa koji napravi srpsku heraldiku u nepoznatoj zemlji u kojoj ne zna jezik, gde počinje život prognan iz Rusije iz početka, Solovljev, Aleksandar Solovljev, dolazi na pravni fakultet, koja je snaga tog čoveka bila da sve to i da opet da napravi nama, da istraže sve o našem grbu, i naravno kako smo mu zahvalili tako što su ga komunisti proterali 46. Mislim, zato što ti mnogo su Rusi utjecali na srpsku kulturu. Jesu, ja sam im to zahvalna. Ja strašno volim u malu Rusku pravoslavnu crkvu, volim da odem na neka zanimljiva predavanja u Ruski dom. Sviđa mi se njihovo zajedništvo, što se drže, što rade na svojoj kulturi, što kao oni brinu o Rusima koji su ovde, oni će njima, to su fantastične neke predstave bile ranijih godina, mislim, kad je bilo sve mnogo lakše mnogo doći, ali oni se brinu o svojoj, ko je ovde, to je ono što čini mi se nama nedostaje. Da se osećaj velike kulture. Pa da, mi imam taj osećaj inferiornosti. A nema razloga da ga imamo. Mi sve nam je naš, i himna, i kompozitori, i pisti, sve imamo autentično. Nema potrebe ni za što uvozno. I, mislim, u smislu osećaja kulture. Ništa nama nije, nismo preuzeli sa strane. Skoro, danas sam, mislim, naišao na podatak, neka me neko opet, kažem, to su sad podaci, onako nisam, da je jedan od najlepših valcera Talas i Dunava napravio Jovan Ivanović iz Temišvara. Mm-hmm. To je nešto, ali on je tad živio u Austro-Ugarskoj i pametni, mudri Austrijanci su ukrali ga. Mudri ljudi, da. Pričali smo sad o sećanju od velikih ljudi, nažalost, nekih neprijatnih stvari u našoj istoriji. Kako se boriti s time da se sačuva sećanje, a da ne postanemo ogorčeni, jer ta ogorčenost je nešto što nas vodi u jednostranu, u mržnju, nekako da. Pa ima tu do... Gde je tu ta linija? Pa sistemski da je pravite ne možete, zato što ono zavisi od onoga ko je primalac, da kažem konzument toga što ćete mu vi ponuditi. To naravno, ali opet sistemski može samo da se utiče da se nekako... malo kroz obrazovanje, jednom kao boljom politikom, da se učiš da budeš otvoren, da nisi ogorčen i da nisi ogorčen možeš samo ako si srećan, zadovoljan, znači školovan, možeš da živiš od svog posla, da nisi... Mislite da recipijent određuje ogorčenost? Da, pa jeste, zato što tu, jer ja znam mnogo srećnih ljudi kojih mi bude žao, koji su kao vrhunski intelektualci, koji prosto ne mogu u nekom nekim sistemima da prođu, da onda, znate, isto, mislim da se nalazimo, živimo u takvom vremenu, znate, neki koji ne znaju da se potpišu, pa od nečem odlučuju. To je ono što mora da se uradi onako potpuno, da krene od prvog dana, od obdaništa, da se da jednostavno, ja se sećam, vi kad ste u obdaništu, ste najprijemčiviji, zato što vaš život tek čeka, pa sanjate, naravno, kako ja se, dok nisam došla do ideje da budem veterinar, sam mislila da kasirka najbolje zanimanje, sediš i kucaš i to, i to je to. Ali imate zadržati to lepo dečije očekivanje da će sve biti u redu, i onda ako ti se to omogući da se školuješ, da znaš da ćeš imati priliku da radiš od svog, da živiš, tako da tu negde sistemski možemo možda naprimo male pomoka da ubije se ta ogorčenost, koja prosto, nemam, žao mi je, ali ekonomska situacija sve rukovodi. Ja sam u svom životu, ja se sećam tog, kad ostanete bez svega, nema sad, tek kad sam prvi posao, kao što bi se reklo, letnji, tek posle tog prvog meseca, kad ti shvatiš šta ti radiš za tih, još kao dete, imaš 17 godina, 8 sati sada, kao radiš nešto, da bi na kraju, kao tog meseca imao i za patike i za farmerke, pa dobit ćeš neku vrstu radnih navika, tako da da kroz neku kao prosvetu, mislim da nešto još može da se napravi. A koliko vi koji kreirate sadržaj, ajde da kažem i mi koji kreiramo sadržaj, koliko mi utičemo na tu ogorčenost? Mislim, mi možemo sad da krenemo da sat vremena pričamo samo najgore o nekom narodu. Ne, ja se stvarno borim. Borim se kao lav nekad i sa vetrenjačama, i kao nije to baš bilo toliko jednostavno, jer i televizija i sve kao u filmu je veliki su sistemi. Nekad, industrija. Da, pa naravno, nekad će reći koga zanima ta tvoja kultura Srba, pošto sad to sistem planiranja, posao, montaže, ovako, onako. Pa reko, mene zanima. E sad, da je neko drugi, rekao bi, odustani, šta, ne, ja neću. Prosto može mi se, i neću, ali dobro je da mi se može, jer
da moram ono da slušam nekoga, da ne mogu, da nemam pravo da se usprotivim i da isteram svoje, sad ne znam kakva bi priča bila. Da nemate tako snažan karakter. Da, i karakter i finansijski mogu to sebi da priuštim, da ne radim ništa drugo, da ne, znači, nego samo da se bavim time, tako, ko šta radi, da snimam manastire i da, ono, kao sedim. Da, scenaristima je to jako teško. Tako, da. Jako teško, ovaj, da što... Podržimo scenariste. Dobro, slažem se, ima divnih mladih kolega, ali ima isto i velikih ljudi iz našeg posla. Pa to je što hiperprodukcija je dala priliku mnogim. Da, pogotovo i onda... bitno je da filmski radnici napokon mogu da žive pošteno od svog posla. I tako je, tako je. Kad smo kod scenarija, koliko bi vama bilo teško da se snimi novi film Boj na Kosovo, se uradi scenarij? Pa meni bi je, zato što ja ne poznajem toliko. Znači nije nešto s čim sam ja, hvatate se u filmove koje znate u tematiki, sve nekako šta sam radila, znam, kad nešto ne znam koliko mi vremena treba, baš mi treba, mislim, prosto ne možete sad da lupite ovaj neki podatak, ono, tako da ovaj, to su 6-7 godina, nisam, ovaj, ja, meni se, ono, pogotovo sad sam se opet ovaj, zainteresovala, možda bi radila neku pojedinačnu epizodu kao neki dokumentarno igrani film o nekom, jer ovaj, ova priča, ovo što sam sad saznala na snimanju na Baniji o smrti majke Gugovića, koja je tu čun, ono, kao tu se zapisala pisala i tu sačuvala, pa došla. To bi definitivno trebala da radi žena. Da, tako da ovaj, možda bi radila tako te neke pojedinečne, ali to vam traži vreme, mislim, ne možete sad površno ono kao da... Istraživanje, pa, ja putovanje, da se vidi to gde je živio. Naravno, to, mene, to je bez toga... Da, to su godine rade i ono kad ste ovaj, ja, spremna bi bila da ono, a onda sve drugo se batali ovaj, da se ono samo teme posvetim i ono, samo se nadam da će se desiti taj film, jer mnogo mi ne znamo o tome i upravo ono što smo govorili ovaj, put kulture, ono, kao, mislim, ako uspe da se snimi, zašto su velika finansijska davanja i sve ono, on je trebalo da krene u snimanje ove godine, pa je pomeran za sledeću prosto. I neizvesno je da li će biti, to ne znate do poslednjeg momenta, to je tako s filmom, čekate ga 4, 5, 6 godina, tako smo mi i Zaspanku i Daru, to je tako ono, kao, ali ovaj, ali ne znamo mnogo i kažem, ja se ne bi usudila, ono, tako, nešto što sad mogu, jer dovoljno sam odgovorna i zrela prema sebi, da ne mogu da se brukam sad, ono, kao da... Dobro, i već imate ogromno iskustvo. Naravno, ali ono, ne bi se brukala sa nečim, mislim, ono, sad, kažem, ja sad u Kordunu i Bani znam više nego u Licije, mislim, ali jer sam morala da saznam, da pitam nekoga, da pročitam, da bi mogla da razumem to što radim, mislim. Ta Zaspanka za vojnika? Da. Kako ste zadovoljni? Jesam jako, zato što isto to je nekako neki lepi film, lepa ta trilogija je čudesna i sad radi se još jedan film, to mogu ekskluzivno da vam otkrijem, po jednoj od priča iz ove srpske trilogije, jer ona je stvarno milion filmova u sebi ima, tako da jeste moga radili ono što kažem štapom i kanapom s malim sredstvima, sa odricanjem autorske ekipe za honorare, ali sa nekim, ono, nekim ljudima smo otvorili, ovom mladim glumcima karijere koje su im to bile prve uloge. Film koga se ne da se ne stidimo, nego smo ponosni na njega. Naravno, svi bismo volili da smo imali 3 meseca, da si imao 7600 statista. A čim se uskrate sredstva, sve to mora tako se zbrzati. Da, ali no, nekako ja jesam. On je emotivan, on je uradio ono što je potrebno. Ja ga prvo, kad god ga negde vidim na kanalima, pogledam, on mene, iako sam ga pisala, isto radi, zato što su to čiste emocije. Mislim, tu nema šta. Naravno, rasplačen se zbog pokojnog Logovca, kom je to bila i poslednja ovaj uloga. Ali ništa ono, i mislim da je ono, bez obzira na sve, dopro do popriličnog broja ljudi, ono, jeste, tako da, jeste, i neki su ono... Ljudima koji nisu imali istorijsko predznanje. Da, da. I s druge strane, ovaj, naravno, onda uhvatili su se kako puk, pa baterija, pa ovako, pa onako, rekao, nije to priča, ovo je priča o jednom prijateljstvu vojnika i zašto smo mi kao vojska pobedili, zato što se jedan zapovednik učini sve da zaštiti svog vojnika. Samo rekao zbog toga, zato smo uspeli sve da izdržimo. Pa da, dobar podoficirski kadar je čudo. Šta se to novo snima, najavite? To je treća stvar. A treća stvar, pa sad evo, ovaj, sad trenutno bio mi je izazov, jer ja sam nekada, kako bi se rekla, u tim godinama kad nemate ništa i mora, treba je vam, da nazovem stvari prostim imenom, treba vam novac da živite, ono, kao nemate, morate da se kućite, nema zezanja. Jako mnogo pisala sapunice i to je meni bio, sam ono, poprilično brza, a bio mi je neki svet u kome ja nisam mnogo znala i onda to je tako. Ono, I kad jednom lepo prođe to. I to se da ne lažem, ja sam se skućila zahvaljujući hrvatskim i slovenačkoj sapunici, nema tu sad šta. Znači, mislim, od svih ovih stvari kojima smo... Da, koje to su, one su više na entuzijazam za neke, da vam kažem, nije bilo honorara, tako da ništa a, se... A bez sapunica ništa. Da, ali ovo smo, i onda kad to rešiš, onda ti je mnogo lakše da se da daš vreme, da sediš sa policijom 12 sati, da pričaš, da kompenzuješ sebi, naravno. Da.
Tako da sad trenutno ovaj, po želji spisateljice pristala sam da budem dramaturg, znači da pretvorim knjigu u scenariju, što stvarno nisam dugo radila trilogije, ali to je neka druga vrsta posla. I to je jedan romantični film koji ja, mislim, biće serija u stvari, po romanu Jelene Bačić-Alempić, Ringišpil, koji je jedan od najprodavanijih romana. Ženska priča, ima mnogo ženskih uloga, tako da je to nešto potpuno... Neka ono da vidimo tu lepotu vojvođanskih salaša, da vidimo ljubav koja jača od života, tako što bi se rekla, nekad mora i da se plače. Drago mi je to najavili kod nas, da nas ne optužuju, smo muški podcast, znači evo i mi podržavamo i emocije i ljubav. Da, da, jer je priča o jednoj balerini, mislim poznat je roman, on je ovaj, to ono što ja nisam znala, prodat je preko 200.000 primeraka, a to vam je u izdavačkom svetu puta računate po najmanje 4 čitaoca, znači komšinica, tetka, ujnaka, tako sam i ja dobila ono kao preko 50.000 primeraka kod nas. Ovo je 200.000 i tako da ovo, i onda je nekako izazov, pošto priča je o baletu, ovo istovremeno, ja recimo ništa nisam znala o baletu, sad se bavim istorijom baleta, pa smo išli u Narodno pozorište, pa knjiga, pogotovo opet se vraćamo na Ruse, pa saznaš kad je koja, tako da su, to su stvari koje ovaj, jer morate prosto da biste nešto radili, casting, kostime, scenografiju, morate da znate kako učite to izgleda. Tako da mi ovaj, trenutno onako, ovaj, nisam, znam da će biti lepo, mnogo učim, tako da je trenutno, ajde kao neki malo, nekad mora malo da se odmori. Dobro, to je to što ste poslednje rekli, to je istina o filmu. Serije su plaćenije, imaju više epizoda, više scenarija pišeš, prosto to su pravila te industrije. To je, pa jesu, tu nema šta tako. Idemo na Rubikon pitanje. Šta je to što naša generacija može da ostavi sledećim generacijama, kakva god da je to, da li je to materijalno, nematerijalno delo, da bilo ko u budućnosti od nas ne bi prešao taj rubikon stradanja i užasa? Pa sve što ostavimo će biti dobro. Volila bi da se vrati ta neka tema zadužbinarstva koja je nas oblikovala. Sve što je, ono, možemo samo lepo i dobro, neke zapise, sećanja, da mi probamo da im ostavimo da to, što ja kažem uvek, ono, kad... Koliko sreće sam imala u tim arhivima kad nađem neki papir o nekome kao neki dokaz da nije sve bilo tako uzaludno, da vide da smo, ako smo mi stradali, da ne moraju i one, samo u nadi da će čovečanstvo postojati, da ćemo mi kao narod uspeti da se održimo. Ali krenite od svakog dana, ono, činite nešto, jedan dobar dan možda će inspirisati nekog čoveka da uradi neko dobro delo koje će pokrenuti neki lanac koji je dobrote, stvaralaštva, lepote i svega toga u krug, pa će uticati na nekog sedmog koji će to videti na neki način. Ono što vi radite je ono što vi možete, ono što ja radim je ono što ja mogu, tako da ono, ako krenemo od sebe, onda mislim da ćemo ovaj, i biti mi mirni, znamo da smo nešto probali, a nismo, ovaj, nismo pogrešili. Ako im ostavimo Kosovo, hoće ih to podsjetiti da budu... Pa naravno da hoće, ali na Kosovom se i treba i baviti, tako da ono, to je, znači za početak treba otići tamo, pa onda ono, kao provesti jednu noć sa tim ljudima u tom životu koji ti nikad ne znaš, ono, kad pomislim uvek kad se setim onih dečaka na koje se puca pa kamen tu plače, od jedne dečje igre si otišao u neko stvaralaštvo. Država Srbije mora da učini sve da sačuva Kosovo, po cenu svega. Hvala vam puno na vremenu što ste odvojili vreme u svom zgusnutom rasporedu, imati sastanke posle. I što ste nam odgovorili na bukvalno sva pitanja koje smo postavili. Hvala vam puno. Hvala vam na poziv. Hvala što ste pratili još jednu našu emisiju. Zapratite YouTube kanal emisije Rubikon. Delite naše sadržaje na društvenim mrežama i što je jako važno, komentarišite. Jer na taj način nam dajete smernice za dalji rad. Ono što je naša želja jeste da svi zajedno učinimo da kockice istorije padnu na nama povoljnu stranu.